Šta si ti utrpao? Si neki panđo? Panđo, panđo, umro pre 100 godina. Prijatore. Jesi krao nešto? Nije, radio sam. Jani ima neku kombinaciju, javim se. Vidi ga ne to. Michael Jackson. Gde si ti pošao sam jako? Kakav bre Michael Jackson, ovo je Donatella, Versace, Šamanijan. Šta je ovo? Neki problem. Ovo je uprat, Rupert. Ti jebote, ko ti jebote? Pazi u motor! Pa te gledaš! Bez glupsti, pravo pri golupu. Razbira se. Trebaš mi nešto, imam jedan problem, tvoj fah. Parkira je auto, ostavi ga i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikako već kad čuo. Gde su kola? Da ti nije palo na pamet, možda da klepiš. Čika goluba, a? Ti znaš ko je goluba? Pandurska šema, državna kombinacija. Dobit ću 30 metaka ispred ulaza, ako se sad budem pravio, se ništa nije desio. Negdje to da puštam kriminalce na slobodu je. Da si ga našao ispakovao u ta kola i u gepeku ga dovezao ovamo, je ti jasno? Neko nas je pevo, znaš? Ko? Ne znam. A znamo dakle da počne. Ovo je moj grad. Malo je moj.